Evo, konačno ovoga jutra sa nama frizer, stilista koji je proputovao ceo svet, jako važne, ugledne, poznate ljude, frizirao, radio im o glavi, došao kod nas u studiju. Zapravo, vratio se u Srbiju, rešio ovde da nađe glave kojima će raditi, koje će stilizovati i imamo tu sreću da je ovoga jutra sa nama Boris Obreški. Dobro jutro, Boris, dobrodošao ti nama. Evo, najavljeno da ćeš me ti podsišati, međutim, tvoj mentor Saša Amboars je rekao ne. Preko mene je mrtvog. I on je iskoristio ovaj vikend i on me je potšišao. Kaže, on može samo da ti nastavi, napravi frizuru kao, neka nastavi tamo gde sam ja stao. Kao što je Gaddafiju radio, jer Amboars je čovjek koji je mene potšišao da budem prvi Srbin koji je potšišan u vreme korone, ono, u martu kad su bile one mere, kad je bilo zabranjeno šišanje. Jednog dana je bilo dozvoljeno i Saša je mene potšišao 5 sati ujutru, tako da sam došao ovde u program potšišan. Gospodine Mariću, svakako, nemojte se naljutiti, lepša slika mi ide ka ovoj strani. Tako da, eto kamera, i mog kamera. Dela ovog jutra. Evo, nije da nema. Evo, ti si rekao da ćeš od Katrine napraviti holivudsku glumicu. Evo ga, moja naranđasta divna kosa. A Boris je, znači, moja karta za Hollywood. Da, on mora napraviti, ali moraš još raditi na Katarini, je li tako? Polako ima vremena, Boris je. Hajmo ovako da krenemo od toga. Čitajući tvoje intervjue i kada pogledamo na tom svetskom nivou ko je Boris Obreški, vrlo ima zanimljivih stanica na tvom putu. Govorio si da nije to uvek bila sreća, mnogi su ti govorili imao si sreće, trudio si se da negde objasniš i pokažeš da je nešto drugo iza svega toga, da su tvoje odluke te dovele tu gde danas jesi, da si postao to što jesi. Najzanimljivije je naravno za sve uvek bila ta priča kako si postao frizer porodice Gaddafi, otkud tamo i zašto nisi ostao tamo, pošto jesi imao ponude. Evo, ti si otišao sa našom delegacijom Lepotica koju je vodila Vesna Jugović i njima si se dopao i uspostavio si saradnje. Upravo ima fotografija, sad iz režije neka puste. Da, upravo je to bilo vrlo srećno, što Katarina kaže, ponekad je ta sreća vrlo važna. Evo, gde je ovo? Ovo je šator. Evo, ovo je Tripoli, šator gde je Gaddafi primao svetske delegate. Tu je cela ekipa iz Srbije bila gde smo prisustvovali, bili počastvene. Prisustvujemo na tom mestu uz, naravno, prisustvo i gospodina Gaddafi koja stoji ispred mene. Onako, nisam nije očekivao će tu stati. To sam ja, da, i njega, ovaj dečkić ovde od 21 godinu. Čekaj, je on dozvolio da ga ti potšišaš? Sad ću vam ispričati kako je to bilo. Supruga je imala jako veliku želju da ja uradim nešto na njenoj kosi. Tako je, supruga Safija. Pošto sam na prezentaciji gdje smo imali zajedno sa Misiju Kompanijom i srpskim delegatima radili reviju prvi put u istoriji Libije, gde sam ja otišao samo kao jedan običan frizer, vrlo nevažna ličnost u tom trenutku. A ti si našim Lepoticama pravio punđe. Tako je. I njoj se to dopalo. Bila je revija venčanica, pravili smo punđe i gospođa Safija koja je imala dugu kosu do struka, crnu. Uvijek je volila tu visoku eleganciju, podignutu kosu, da to se istakne žensku lepotu, jel tako? I ona je poželjela da ja naučim njihove frizere kako ja radim punđe. Tako je počela cela ta priča. S obzirom da je to bilo jako malo vremena, bio sam pozvan kod njih u kuću i tako dalje. Postoji tu određen protokol koji morate da prođete da bi uopšte mogli da dođete do gospodina Gaddafija. To su medicinske provere, to su razno razne provere. To je kao sad u doba korone. Kod njega je to redovno bio. Prvo se vadi krv, ako smem to da kažem. Ne, znači odmah vade krv. Znači prvo je to, tako je, da. I na kraju si došao do toga da si zaista jedno vreme i bio i njegov lični frizer. Sada ću vam reći, ajde ne kažemo, sam bio frizer Gaddafi, jesam imao priliku da, što kaže gospodin Mać, počišam Gaddafi, odnosno da nešto kao to uvrati. Čekaj, bi meni mogo da počišaš da izgledam kao Gaddafi, čak i da mi kosa bude tamnija malo. Sve može, Boris. Sad vam je suviše Ambar skratio kosu. Čekaj, ovo je sad beznadežan slučaj. Za mesec, dva, tri može Marić postati Gaddafi lako. Vrlo autentičan. Vi ste uvek, gospodine Marić, autentičan sa vašom frizurom. Sad niko ne zna kad me je šišao Peđa Božić, kad Ambar. Baš ste lepo izreklamirali obojicu, ali ja ću sada da nastavim priču kako je došlo do toga da ja zapravo ponovo
odem za Libiju. Ova fotografija je sve učinila. To je fotografija koju sam ja jedva našao za sebe od fotografa koji su bili tamo. Slikanje je bilo vrlo retko dozvoljeno. Tako da sam nekako uspio da pronađem i platim ovu fotografiju žestoko da bih imao. Otvarao sam tad salon u Knez Mihajlovoj i pozvao ambasadu Libije s obzirom da je ova slika meni bila jako značajna i stavio sam je u veliki ram i u salon. Ambasada je prisustvovala. Oni izveštaje šalju odmah u Tripoli šta god da se dešava, gde god da se pomene ime gospodina Gadafi u tom trenutku. Tako da je gospodin Gadafi nakon samo nedelju dana poslao ministra inostranih poslova direktno kod mene da mi se zahvali. Što sam njegovu sliku stavio... Došao u salon. Došao u salon. Što sam stavio njegovu sliku u centar Balkana. I tada mi je ministar inostranih poslova poručio da je učinio gospodin Gadafi toliko toga za našu zemlju, toliko je pomogao našem narodu, toliko je bio naš gost, ali da niko nije učinio takvu čast kao što sam ja učinio za njega. I tako je krenula sva ta priča. Ali nakon toga je krenulo i tvoje usavršavanje. Ti si tada imao tek 21 godinu, ali ti si nisi školovao u Srbiji. Ti si u Parizu sticao znanje. U Pariz, gde je nekad caravao čuveni Aleksandar, koji je najveći frizer bio na svetu. I od koga si ti učio? Ja sam učio u jednoj stranoj akademiji, da ih ne reklamiramo ili možemo. Može, sve je dozvoljeno. Nije baš da imamo neke pozive za strane akademije, posebno to je akademija OMC sa našim dragom Patricijom, jednom od jako poznatih svetskih frizera. Također sam bio prisutan vrlo često na edukacijama gospodina Patrika Kamerona, koji radi punđe od kojih sam ja kao klinac, onako kad sam ovde počinjao sa Rajkom Ambuarsom, sa mnogim Rajkom Radović, tako dalje, sa mnogim našim frizerima u to vreme poznatim, popularnim, koji su negde mi pomogli da nađem svoj put i prepoznali u meni taj talenat koji je tada bio. Tako je došlo do toga da se takmičim, predstavljam našu zemlju i ostanem tamo negde. Koliko si bio? 2,5 godine. Koga si frizirao u Parizu? U Parizu nisam nikoga, tada sam bio jako mlad. To si učenik bio? Tada sam bio učenik, da. A posle, ako mogu da napomenem, da je moja karijera išla nekim uzornim tokom, posle naravno gospodina Gadafija koja je bio prekretnica u celoj toj karijeri, radio sam dosta poznate svetske kreatore kao što je Laurent Gravero, takođe princ Albert od Monaka, fondacija koja se organizuje svaki godin, Kanski festival i tako dalje. Dakle, nisam bio lično njihov frizer, sam učestvovao na događajima kao frizer koji radi određene osobe koje su bile poznate pozvane na event. Osim dobrog iskustva i negde životnog i znanja i svega onoga što se steklo tim iskustvom, ipak si odlučio da ostaneš u Srbiji. To me mnogi pitaju, ali sada ću vam reći zašto. Nisam još odlučio da ostanem u Srbiji. Još uvek se moj put gradi. Mislim da još uvek imam vremena za tako nešto. Trenutno radim kao prvi edukator za 80 država u svetu jedne italijanske kompanije i predajem master klas kolegama, profesionalcima, dakle ne studentima. I to je nešto što me trenutno sada ispunjava. Također imam dva salona u Beogradu koje obožavam, jedan u Batinici, drugi na Novom Beogradu. I zaista volim rad sa ljudima i to je ono što mene ispunjava. Volim da uživam u tome šta umem da uradim sa kosom. Ja zaista znam da sam ja jako dobar frizer. Ne kažem najboljih, šta je danas najbolje i ko je kome najbolji danas. To je stvar diskutabilna, ali ja znam da ja dobro radim moj posao. I može mnogima da nam se ne sviđa šta ko neko radi i kako to izgleda, ali moramo uvijek da poštujemo nečiji uspeh. Meni se jako sviđa kako ti radiš svoj posao, boja kose i sve. A hoćeš li zaista od mene napraviti jednom tu neku svetsku damu s nekom punđom? Pa ako gospodin Marić kaže da to trenutno misija da moramo da uradim. 50. 60. godine, ja hoću tu frizuru. Evo u četvrtak. Jel može, Boris? Ajde, može. Evo za četvrtak, mene 50. 60. Ja sam prisiljen, pošto je sad moderno, da bi deo markantnije, da šatiram kosu u ovo prosedo. Inače sam zift kao Gadafi. Da li vi znate, gospodine Mariću, da je gospodin pokojni Gadafi imao i plastičnog hirurga koji je konstantno boravio u njegovoj kući? Je li on farbao kosu? Da. Kanom, do duše, moram to da kažem, to su prirodna bojanja kose. A šta misliš, čime ja farbam u sedo? Pa, to je vaša priroda tako izvajala da izgleda to savršeno, kao da imate pramenove, iako ništa niste radili. Ništa je. Mene više bune ovaj manjak bora ovde kod Marića, to neće da otkrije nikako, da li neki botoks ili nešto. Pa, evo, ja kažem šta je gospodin Gadafi radio. To je samo jedan deo, a sad za ostalo ne smem baš sve da otkrijem. Borise, hvala i na vremenu, hvala i na razgovoru. Ja verujem da ima još jako, jako puno zanimljivih činjenica i stvari u tvojoj karijeri. Družit ćemo se u narednom periodu i hvala što meni bar praviš ovako divnu frizuru. Ovo baš i nije Hollywoodsko danas. Za dobro jutro. Srbije je odlično.
Ovo je frizura za doba korone, ništa više. Dobro, dobit ću četvrtak punđu. S obzirom da se radilo juče, dobro to izgleda. Dobro, evo, dobro. Ovo za vreme korone nije ovo. Znate li koliko je nezgodno za jutarnji program imati svežu frizuru? Ko će, kako da Borisu, kažem, ustani u 4 ujutru da me u 5 feniraš da bi u 6 bilo na poslu? Nemoguće. Evo, na primjer, gospodinu Mariću, jedan prednji deo šišaka ide napred, a drugi nazad. Sad, da li je to od vetra ili tako stilista hteo? Nije, stilista, ovo, nezgodno sam spavao, imao sam neke košmane, pa mi je kosa. O tome vam govorim, nije nama lako. Borice, hvala još jedan put. Hvala mnogo. Družimo se i pratimo razvoj moje bujne divne kose. Ako me ti ne odvedeš u Hollywood, ja više nemam... Probali su razni, sad jedino frizura. Hvala najlepše. Hvala najlepše na gostovanju. Hvala vama. Nastavljamo dalje.